Ćao svima. Evo jednog predloga kako da se provede ovo vreme na koje smo svi prinuđeni da ga provodimo na ovaj način, dakle u samoizolaciji ili izolaciji u svom domu. Možemo da iskoristimo ovo vreme za sve ono za šta do sada nismo imali vremena, pravdajući se objektivnim nedostatkom vremena, obavezama, nekim drugim stvarima. Evo sada imamo priliku da recimo pročitamo sve ono što smo želeli ranije, imali spisak nekih knjiga, nekih zanimljivih časopisa, nekih stvari koje možemo da nađemo na netu. Sada je prilika da se pogledaju sve one fantastične predstave. Recimo, dobra stvar u svemu ovome što su neke velike pozorišne kuće, od Met opere do Bolšoj teatra, do naših beogradskih i ostalih srpskih pozorišta, otvorili svoje YouTube kanale, pa tako sada možemo da uživamo u svemu što inače ne bismo imali prilike. Dakle, možete da gledate Bolšoj balet iz svoje kuće, Met operu, da se podsjetite neke predstave koje ste ranije gledali i koje želite ponovo, nekih kultnih naslova. Zvezdara teatra takođe na svom profilu kači svoje neke od predstava koje smo svi mnogo, mnogo puta gledali i želimo opet. Nije loše vreme da se pozabavimo malo sobom, svojim životnim prostorom, jer mislim da sada kućni poslovi nisu onakva muka i obaveza kao što umeju da budu u normalno vreme. Sada mogu da budu izvor relaksacije i izvor antistres terapija. Dobra stvar je, na primer, pozabaviti se fiokama, garderoberom, svim onim stvarima koje recimo držimo u pisaćem stolu, svim onim stvarima kojima smo opteretili svoj kompjuter, recimo mobilni telefon, da se očiste fotografije, da se lišimo nekih nepotrebnih dokumenata, papira, svih onih stvari što trpamo u fioke, kao pa to ćemo nekad da sredimo. E, sad je možda vreme da se i na tome poradi. Nije loš trenutak ni da se, a internet nam to sve pruža, dakle jako dobra stvar u svemu ovome je što imamo internet, da neke stvari koje niste nikada probali, a želite, neki kurs, neki hobi, neka veština, puno toga ima na netu. Puno toga ima online treninga. Ja recimo vežbam pilates u Studio 23, oni imaju svaki dan programe za vežbe. Znam isto puno drugih sajtova ili Instagram profila koji se recimo bave tečevima plesa, pa što da ne, ako imate mogućnosti u stanu, eto, da probate neki ples koji nikad niste ranije. Imamo sada vremena mnogo više da komuniciramo sa svojim milim i dragim ljudima koji su nam možda blizu, a jako daleko. Sada možemo, eto, da pričamo posredstvom društvenih mreža, isto i sa prijateljima koji su u ovom gradu, a isto i sa prijateljima koji žive preko okeana, recimo, jer svi smo u ovom problemu. Tako da mislim da nema nekog univerzalnog načina kako da se sve ovo prevaziđe. Ne postoji ono što će prijati svakome. Važno je da nađete ono što vas čini zadovoljnim, smirenim, što vas lišava stresa u ovom trenutku. Nemojte da radite nešto zato što vam je neko rekao ili ste negde pročitali da je to dobro. Nađite nešto za sebe. Eto, ja sam našla predstave na YouTube-u, našla sam da čitam, našla sam da se opuštam, da se bavim nekom fizičkom aktivnošću, ali vi nađite nešto za sebe. Jedino što svi moramo da radimo, a to je da se pridržavamo pravila. Dakle, nema izlazaka, socijalna distanca, šaljemo ljubav jedni drugima ovako, želim vam svima dobro zdravlje i nadam se da se uskoro vidimo u Zvezdari.